Ovo ću staviti, kunem se životom, ovo stavljam. Mi smo dva ozbiljna debila. Agne su nas napustile. Hoćeš to sad ubaci? E, vidiš kako se ti ponašaš. Ti si Dobro jutro, ustali smo i odmah smo došli na doručak. Znači srednje žalosno, ali bukvalno, sad ću vam pokazati što sam ja stavila u svoj tanjer. Aleksandru se sviđa, on voli to, ali... Ovo je moj doručak. Išla sam da se istuširam, sada ću se češljam i napravit ću neke kao lokne, zato što mi je kosa malo prljava, a ne mogu sada da je perem. I stavit ću kapicu, tako da eto, to je plan, idem da se šminkam i idemo u shopping danas. Spremili smo se i krenuli smo u... shopping, ne znam ni gde idemo, sada ćemo da vidimo. Idemo na neko mesto gde su nas svi poslali, Crni centar Morava, tako da... Došli smo da joj kupim ovu bundu i kupila sam je i jako sam srećna i kupila sam još jedan kaput za moju mamu, ali ću je ja koristiti, naravno malo ću da joj kradem povremeno. Ali ovdje je bukvalno carstvo. Kupila sam, rekla sam već, jednu bundu, jedan kaput sa krznom i presretna sam. Sada smo sveli u kafić da izguglamo gdje ćemo sada idemo, u koji ćemo sad Crni centar. I ništa, to je to za sada. Ništa me ne boli, verovali ili ne. Uzela sam ove baklave, kao mix baklava, da probam svaku i jedva čekam. Tražimo sad neki Crni centar i raspitujemo se i tako to. Ne znam da li uopšte, mislim, mora da postoji Crni centar gde ima Zara, gde imaju tako te poznate marke. A da nije, mislim da je baš kao Crni centar. Sad to gledamo. Spetili smo u prodavnicu, Aleksandar se isprobava, ja čekam i mislim da ću ovdje da uzmem nešto pati, ali vidjet ću još. Ovdje nam je ekstrem, baš smo dobro se ponovili. Jedva čekam da vam snimim šta smo se kupili danas, mislim tek smo na početku. Naravno, ja sam odmah obukla svoju bundu. Završili smo sad u ovoj prodavnici. Bili smo u kolu, kupili smo neke džemperiće. Sada idemo do hotela samo na kratko, da ostavimo stvari i opet nastavljamo naše putovanje. Stigli smo u hotel, sada ćemo da idemo... Sada ću vam pokažem šta sam kupila danas. Sada ćemo malo samo da odmorimo bukvalno 15 minuta i krećemo u Crni centar. Kupila sam ovu bundu. Iskreno, bila je previše i preveliki izbor i mnogo sam dugo bila tamo i odlučivala. Aleksandar je htio da me ubije. Slala sam mami slike, baš sam bila neodlučna, ali mislim da je ova nekako najelegantnija, najlepša, da najviše mi se sviđa. Boja je onako sivo-plavo-zelena, mislim vuče na plavo, onako. Ja sad ne mogu vama to da prikažem preko kamere, ali onako plavkasta je, sivo-plava, eto. I sada ću vam pokažem ovaj kaput koji sam isto uzela. Uzela sam ga za mamu, ali sam uzela i malo iza sebe da mogu da je kradem tako povremeno. Evo ga kaput. Malo je reći da je kaput prelep, vi sad ne možete ni da vidite koliko je on lep, dugačak je. Ima krzno i ne znam, oduševljena sam. Inače ja kada smo se dogovorili da idemo u Tursku, sam znala da ću sigurno kupiti krzno, zato što su oni poznati po krznu i koži, po niskim cijenama, pristupačnim u stvari. Tako da sam jedva čekala da dođem ovdje zbog krzna.
Kupila smo ovu kapu. Kupili smo u polu džempere. Ove smo kupili Aleksandrovoj sestri, prelepio. Ja sam sebi kupila isti takav, samo u teget boji. Mislim, ovdje izgleda sad crno, ali je teget. Kupila sam tati džemper. Aleksandar je sebi kupio. Ček da pokažem, ovaj mi je prelep. Znači, baš se dobro stoji. Kupio je kapu, kupio je gaće. I još jedan džemper koji je isto, to je rolka. Isto je mnogo lepa boja i baš mu dobro stoji. Krenuli smo sad u taj tržni centar pa ćemo ponovo po ulicama malo da se prošetamo i to je to za sada. Hoćeš to sad ubaci? Vidiš kako se ti ponašaš? Ti si... Ja sam ponosna na nas što pešačimo već 2 dana bez prestanka. A imamo osjećaj da ništa nismo obišli i da bukvalno nam je ostalo ono, još dosta i dosta stvari, ali dobro, sada se trudimo i uživamo. Tako da morat ćemo opet da dođemo do mjesec dana. Ne, stvarno je pravno. Da, nećemo se ni vraćati. Evo nas, stigli smo. I sada da vidimo šta to ima u ovom tržnom centru. Moramo da ostavljamo torbe. Baš su onako opasni. Evo ti gip. Da, ovdje ima sve kao i kod nas. Zara, Berška, Pull&Bear, Guess, tako da sve ima. Ljudi, sad idemo da jedemo i još ćemo u Meku, naravno, zato što nam se ovdje hrana uopšte ne dopada. I sada ću vam snimim, ja ne znam da li ste vi imali ispred svog Meka ovog klovna, mislim, mi ga više nemamo godinama, ja mislim, nigde u Beogradu, zato što vam snimim. Da li se sećate ovoga? Da, da. Kriminalno šta jedemo i kako jedemo, ali inače drugačije se ne bi smo najeli. To je 100%, uopšte nam se ne sviđa njihova hrana. Barem ovo što smo do sada probali. Moje lagne su nas napustile, ali dobro, šta je tu je. Idemo sad da se šetamo, mada nema nekih sniženja, ovdje je realno isto kao u Beogradu, tako da... Mi gdje god krenemo moramo da idemo na masažu. Dva debila, pokolno. Ali, nam je potrebno. Aleksandar uvek sebi uplati više nego meni. A zašto se ono tvoje gazi? Ajde, doćemo da bi su jedni. Ajde. Realno u ovom tržnom centru ništa posebno. Stvarno, sve isto kao u Beogradu i isto su i cene manje više, tako da... Onako... Ja nekako imam utisak da nismo sve posjetili što smo trebali, mislim imamo još sutra i preko sutra idemo. Svi su nam govorili da su ovdje onako prejeftine stvari i tako to, ali mi nešto nismo naišli na te stvari, osim kao što je krzno, koža i tako to. Pa dobro, dobro to stoji, da. Možda si trebao drugu boju. Evo kako tržni centar izgleda. Nisam vam baš snimala unutra zato što bukvalno ništa specijalno, isto kao u Beogradu. Mi smo bili u tom, kako se baš zove? Kako se zove? Histerija. Histerija, ja mislim. Histerija. Jo bože. Ali stvarno ništa posebno. Mi smo stvarno izabrali neki bez veze tržni centar, a sad nemamo snage da idemo u neki drugi. Tako da idemo sada polako ka hotelu, sve peške naravno, možda da izmijenimo neke trotinete.
Sada smo na ovim uličnim pijacama i kao što vidite, oni stvarno imaju sve moguće kopije svih brendova. Znači, realno zanimljivo je. Stvarno jest. Sada smo kod Kapali Čačije i znači ovo je stvarno... ovo treba obići i videti sve ovo. Stvarno je prečice. Baš puno ljudi, puno. Seli smo u kafić, neki samo malo da odmorimo. Seli smo malo na čaj da se utoplimo i onda opet krećemo u misiju, u potragu za shoppingom. Meni je žao što ja vama ne mogu sve da prikažem dogodovštine zato što zaboravim da snimam, a i hladno mi je. Ali na, mi se ludo zabavim. Baš, ajmo tu za Novu godinu. Pa, tu je 100% oni Kamdi, slikni za Pamdi. Pamdi, mi smo malo odmorili, ja se čak nisam ni sad našminkala, skinula sam šminku, samo sam stavila sjaj za usta i idemo na Novu godinu, sada je 11 sati ovde kod nas, u Srbiji je 9, ali nebitno, mi nemamo ništa rezervisano, planirali smo da budemo u sobi ili da odemo na neki trg, međutim idemo sad da nađemo nešto da jedemo, možda neki kafić ako ima nešto slobodno da sedemo da popijemo. Piće i to je to, kao obukli smo se lepo, pantalone i roka i to je to, svakako bit će zabavno. Mi smo dva ozbiljna debila, ne znamo dakle nam uopšte snaga da idemo sada negde posle 200 km prepešačenih danas i juče i... Ne znam da li čujete žurku gore u hotelu. Barem smo lepi. Bukvalno napravili mali krug, ne? Ja bukvalno ne osjećam noge, ali bukvalno mislim da ću morati lek da popijem za noge. Zato što ja sam u totalnoj neformi, što bi se rekao. Što bi se rekao? Što je ovo? Bujrum. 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 Bujrom, bujrom, evet. Našli smo restoran koji nije prepun i koji radi cijelu noć, tako da ćemo ovdje dočekati Novu godinu, večerati zajedno. Ja sam uzela Baileys, molim jedan Baileys za gospođu, šeficu. Aleksandar pije pivo, tako da, eto, lepo je ispalo na kraju, iako nismo planirali da izađemo iz hotela. Stigla nam je pizza, ja se nadam iskreno da ovo liči na nešto, iako mi na prvi pogled ona, ova šunka mi ne dala baš ukusno, ali ajde. Pizza nije bila toliko loša kao što možete da vidite po Aleksandrovom tanjiru. Meni je iskreno bila okej, nije sad, ne znam, nija kao iz Beograda, kao iz Srbije. Ali, prvi put da sam nešto jela za ova tri dana, kako treba. Samo što je prevelika pizza pa ne mogu cijelu da pojedem. Tako da, nismo toliko pogrešili sa ovim restoranom. I što se cijela kaže, sad će tražim neki slatki. To mogu, to uvijek mogu. Baklave i sad ću već pojedem. Aleksandar ne voli
ni baklave, ni kolumbe, ni ništa od tog tipa, a ja obožavam. Ovo ću da stavim zato što si debil. Stavi. Krenuli smo kući zato što smo mrtvi umorni. I ovaj... Ovo ću staviti, kunem se životom, ovo stavim. Jer si bez obraza, nema izbacivanja i kat kat, nema. Kat kat.